Hoćeš da ideš na intervju, sad ću ja da te prebijem, čas pa ćeš u nevi. Hoćeš da te prebijem, stavljaj se intervju. Hoćeš da te prebijem, stavljaj se intervju. Moram da radim cigaru. Aj batali, aj batali. Moram da radim cigaru. Ti zavali menu šamačinu na te nevo trebu. Ja ćeš ti, nevoj da te... I bit ćeš izgled. Nemoj da te obrišem pod slobom, budalo jer. Treba istuć kravo, ne retardira. Mina ima cigaru, Mina. Da te malo batina nauči pameti, kravo jedna. Treba te prebit ko volao kupu si jebati svoju materu pičku. Pa ljubi me Bože. Treba te spremit kao volao kupu su kravo jedna usna. Jebo ti koji materu pičku. Ma što je, skloni su. Ovo pička je pitno sve. Ma još jedno me pitno. Nemoj da ga gure. Jebla ti svoju majku pičku. Jebla ti svoju mamu pičku. Kurvinsku. Mala te nauči neko pameti kuru jedna usna. Jebem ti materu pičku. Jebla ti svoju materu kurvinsku. Odi vam je jebem mamu pičku. E, sve posao jebem ti mamu prženu. Pizdali, odi vam da ti jebem mamu ja. Prostitutko, jel drole. Letino je. Mate, spaljeno. Narkoman ko raspala. Kad ti gledaš, gledaš sve, gledaš, gledaš soće, da ti neko iskara kravo. Dođi sve gledaš, sve gledaš. Pum vamu ti jebe. Pum jebem li ti mrtve. Kravo jedna spaljena. Jesi čuo? Jebem mrtve i žive. Znači ja da se vratim u nudu. Ma boli me kurac, krava jedna. Jebem ti mate spaljenu. Ću ja biti džentlmen prema takoj kravi da budem džentlmen. Kurvetino je jedna spaljena, mamu ti je. Puši, kora! On je pričao, ona ga gura, razumeš? Priča, ima pravo da priča i ona ide za nama ovdje i blebeće nam stop. Kura, čo ona to vidiš da nije normalno. Ne, komentariši to ono što ja radim. Kaži ti kurva i blam ovo što si juče imala sekcija. Koja kurva jebla majka? Šta ti imaš da spominješ moj detak? Ko će meni ti kura? Pa viš da je bolesna, vrate. Šta si ti ne? Ajde i rasprav, ne! Šta tebe boli kura? Ajde da dobiješ riječ ko ova, na primer, dođeš iz parlamentira. A ona nikad nije spomenula. Koliko nabacuješ da ne daš da ti neko nešto kaže? Pa jebam ti svoju majku, nije tvoja tema, kuro, raspala, spržena. Ova se bori ko da je njena tema, ko da ona neku pravdu treba da istira. Jebam svoju majku, bolest. Daj cigara, ajde, pusti je. Ma treba je prebit ko vola u kupusu. Pa ti mi ne daš da prebijem, ti me držiš. Ne, ne moraš ti prebijat. Treba ti da ovako ne letrisana. Ne moraš ti prebijat. Takvu kuru treba izedukirat. Da dobiš po pitanju! Dole, imaš 5000 sutra od mene, izjeb vidu, molim te! Samo da učuti i mislim... Tako treba isprebijat po pički duže, zavezati prebit ko vola u kupusu! Da bi naučio jedna mamu svoju! Ne parlamentanu, spaljenu, sprženu! Pričajte šta hoćete, vređajte, vidi mene zabole kura! Koja ti kura, majku ti jebla svoju! Nemoš šta ti moje dete da uzimaš usta u tvoja prljava usta, razumiješ? Kaj še jedno, nemoj, kad ja uzimam, tu živa svako pravo, imam ja pogane reči. Razumeš, i onda se ne ljutim kad meni neko kaže. Ti da meni komentarišeš moje dete i ostalo, da gledi nego da glede svoje posla. Šta je rekla? Ma no, jutro stigni istine, non stop mi dete spominjalo i sad. Ja jutro srekla. Priča ženi, kurvi, prostitutku, i ovo, i ono, i najgore, i ološ. Kaži šta hoće. Mene boli uvijek. Ona bi proletila kroz ova klizna vrata, proletila bi kroz ekonomsku. Mene nema obezbeđenje mogla kupiti. Ne, Marko je priča, a ona ga gura, razumeš? Jebo klička, ma nič tebe. Ići ćeš na intervju u nedelju, sad ću ja da te prebijem, na lekti sad ću da ovako ići. Jebo Josu, ne bi ništa račio. Dalji put kad se me prebijem ovako ići. Kokoški, sad bi išću ovako. Daj cigara, ajde. Jebo majko, samo klik, samo klik. Jedno kažeš, gde kravo, sklon se, molim te kravo, da nemoj biti naporni. Nemoj biti naporni. Daj mi da kravo. Što je žena Božja? Čekaj, sve ljudi kad mene komentariš u to ovdje. I ološi kurva, kažite što ćete, boli me kurva. Ja to nisam rekla da se kurva. Ja kažem, može da kaže što šta hoće. To nije moj reči. Jer moj deti dao realiti. Nije, šta ti možda pričaš o tome? Možda kažeš majka, si nije lepo ovo, slobodno. Kao što svi kažeš. Dobro, ne zanima me šta je Irna priča. Ne možeš to da radiš, ne dozvoljavam, prosim. Nikom, pa ni Marku, čak. Marko je zadnji put dobio šolje glavu kad je to rekao te postupa. Isprebio i zadupio! Mama je jebe! Dobro je postaneš čovjek. Zna se kad šutiš... Nema, ne vredi, navikla je da dobije batin ili kurac. Kurac neće niko da jebe, ja ne znam koga da je dam da je jebe. Isprebio! Educira priča, rekao da. Ne znam ko je nju educira prije orangutana, bolesnog. Svezat u podom isprebija dok ne preš čovjeka. Si skontali, imaš manire. Kad dobiješ riječ, kravo, pričaš. Ali ne možeš pjeniti kod je tvoja tema. Ide mi iza glave, pričam. Jebla svoj mater spavlja. Kurac ima pravo svako da priča. Što je najgore? Što ti meni spavljaju dete? Džedoviću, što je najgore? Moje dete na miru. Kući je, šta god je ovdje uradila. Ona se nakače radi kadra. Jebo ti kadro, što mi popušiš kurac. Evo ti kadra. Džedoviću, zadnje 5-6-9. Jebo ti kadar, mater. Da bi išla na intervju. Ako ti zavolim šamačinu sad, kad ti zavolim šamačinu... Moga ti glavu otkinem. Kad ti zavolim šamačinu, vidi... Kuro, nećemo stvari.
Niko sam. Evo, kurva, ja ti kažem. Ja fizički na tebe više neću nasrnt. Jer je bila nekad ta osuda, pa to više neću. Ne smiješ imat stvari, kurvo. Ja ne marim za kazama, kurvetinu. Mene boli kurac za kazama. Kurvo, ne smiješ imat stvari. Plakat ćeš, kurvo, nezadovoljno. Čekaj, pusti me. Ne frustriram, ne dojebana si. Turaš noze, ti nije mjesto, kurvo, bolesno. Topčak po pički, ja ću se educirati, ja ti kažem, na ospini. Ne čačka mečku, ne diram te. Da dobiješ reći, kurvo, normalno priča. Nemoj se tu bacijati u moje stvari. Ma nemoj da komentariš, jer si nebitna. Nebitna si, ženo, jednom si otišao na Italiju, nebitna si Bogu i narodu. Da. Ne odgojena. Pričajte, ja ti ne branim ima da priča. Moje dete, nemoj da uzimaš utaci, ti napiti čašu. Pa budi čovjek, budi lagana. Lepo, drkanje, drkanje. Emisiju i neće te biti slučirane. Kad izađem, vidjet ćemo. Kad izađeš, jebaće te moj deda. Ja ću ti reći, pošto on voli tako kurave te debela. Jebaće, ja kurava. Daću mu jedan paketić belo, eto ja te pravim. Daću paket belo, da se lepo nasipaš. Život te lazeni koji si dobila. E, ja ću ti pokloniti to. Sve ovo ću daći. Glupačo, nema ti pomoći. Dobila si ovdje šal. Daću jedan paket mom dedi da našiba Irmu, da je naguzi tamo na nekom ostiću i noga u dupe. Mamu pičku, kurvo, da se radi o tebi, kurvetino, pa da ti se boriš za riječ da objasniš nešto. Moga bi Mila rekao da je prijavno zločin. Nite ko šta pito, nite ko diro, kurvo. I'm sexy and I know it. Kad dobiješ neku osudu, onda se bapti za riječ, kurvetino. Ne, ne, ljudi, ne mogu osuditi zato što sam ja iskrena, nisam polirana. Ti si budaletina, kako svijet nije vidio. Ti si budaletina, takvu spaljenu kravu. Teško je naći. Ja sam to uradila. Kurvo jedna, ne to je pa. Šta hoćete? Možete da me osudite, možete ovako, možete onako. Jablati svoju majku pakošu, gledaj svoja posla, kad te neko čačne, onda reagiraj kurvo jedna. Kao vi. Jablati svoju majku, trčiš za reč, kod da je tebi bubreg ukrade, pa sad ti mora, ej, znate šta? Ma neka priča, bre, ko vam brani da pričate? Jablati, vidi, zavolite vas. Ajde, ti si žensko, ajde. Ajde, ne znam, kada imao heroina, da se smiri, jer donese nekog srca da izjebe kog krade. Evo ću ti ja, vala. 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 Ja te volim, ne želim kao moju djevojku da skrivam. Gledaj ti sebe, da ti sebi stvoriš vagu da budeš normalna. Ideš u psihijatriju, ali ti psihijatrija ne pomaže, kurvo. Idi, zliječi se, unormaliziraj se, pa radi što hoćeš, kurva. Nemoj ti brin za druge, kurva. Mi se brinu samo i sebi, kurva. Dobre, Marko, dopilo je kada dosta. Idi, priši tamo za lakijem. Vjeruj mi, jer ste takvi kakvi jeste. Ma pusti ti nas, ja kurva ugrožavam, kurva. Kurva, to ugrožavam ja, kurva. Ugrožavaš. Kako, kurva? Moj san. Svako jutro čujem kako se jebam. Evo, vidjet ćeš da ćeš ujutru spavati. Kurvo, kurvo, evo, kurvo, slušaj mi. Kurvetino, ja ne marim za kazan, neće imat stvar. Ja ti sve bacim, kurvo. Pa neće niti imat možda oko, uho, kurac. Boli me, kurac, kurvo, neće imat ništa. Šminke, kurvo, neće imat garderobe, a boga mi hrane, kurvo. Neće imat ništa, jebati svoju majku. Vidjet ćemo. A kako te educiram? Ja sve educiram. Kad vidim da neko čačka bez potrebe. Ja ti mogu uništi život. Možeš mi moj čvar polimza. E to možeš. Još da uživaš mamu ti jebe. Da ti se iskine u facu i da ti svrši u facu. Ma šta ima, ne mogu da volim da budu bajako neko. E to možeš. Možeš čvar da mi poližeš. I da ga oblizam dure kodera, čokoladni mus kravo. I pozdravim takve ko što si ti u dolačkom vrtu i dam im bananu. Ajde bre, puši kurac. A on, ajde ide unutra. Svakom kakav jeste. Ajde da neko, bori se za riječ, jer se radi njemu, mora neku pravu dolački vrt. I znate, pa se bori za riječ. Marka, dam mu bananu, odem iz dolačkom vrta. Ne izjebana si. Na OnlyFans. Ako mi se gleda tamo nešto posjetim Viktoru, dam 2,5 dinara i izađem. Vezeš u podrugu, da ju poniš za neko kravu. Koliko je vrediš, jer ne razmišljaš, jer ti nema pomoći. Ja se ne jebem za liniju speed aftamina, da su ti sružene možda ne želi. Ja da se jebem, ja bi rekla. Kod mene čisto iz ovog pazara ide kosina, ko se jebe za speed. Ona budala, ja bi rekla, pa ti ne kapiraš kako reći. Ajde, narkovan ko veći. Na mene boli kura, šta ću da kažem, to sam ja. Ne razumiješ poetu mog biti sad, ono što sam ja pričam, ono što nisam ja, nisam na meni se vidi. Ja ne mogu da krijem, ne mogu da
ćutim. Narkomanka, raspala. To si ti. Dareš se, ponosu, jebeš se. I tako da, ma da, da. Ajde, čime. Ja kažem, da ću mom dedi jedan komad da te lepo iskara. Idi, idi, idi. Ajde, ajde, ajde. Bebi se da malo ti ovo čelo brcneš, ovu mesnastu u svinju. Ne imaš jednu cigaretu. Ona ne sluša. Taka stoka se šibove ducina. Nema cigare. Niko da je nije dao cigaretu jer si da se naljutim na njega. Niko. Ti svoj mater u pičku. Nema cigare, možda pučiš kurac samo. Ne, Miki. Ti si onaj, šta si ono rekla? Jer imaš to, kako si ono rekla? Šta sam rekla? A ja jesam 10 puta. Idi pre jebi se u pičku maternu tamo. Aha, pa rekla sam ti jutro si danas. Ma puši kurac, ja sam ti rekla priča šta god hoćeš. A popušiš mi kurac, jesi čula? Moje dete ne spominji. Ne, ja samo, kako ga debi tu kinoć? Ako ja krenem monstruozno da psujem po tebi. Anđela, spominjala. Vidi, spomenut ću ti od mamine kolevke do tatini kolica ću ti spomenuti. Do tatini kolica ću ti spomenuti. Do tatini kolica ću ti spomenuti. Pa ne mogu, zato što si narkomanka, razumeš? Ne, nego, draga moja, desilo mi se ono što se i tebi desilo u životu. Ja ti samo kažem, od tatini do više je najebala od tebe, tebi se jednom desilo, pa ti to razumiješ, ali ti to koristiš, ja to nikad ne znam što nisam koristila. Ajde, gudi se malo, možda će tata da izdrka na tvoju bulju, ajde. I uvijek sam branila žene i uvijek sam bila na ženskoj strani. Ma zabole me, kura, sirma. I prećutala sam ti 300 puta, imala sam emocije. Tvoja, nevisina, osobno i primarno života. A što bi mene malo kurac za sve vas? Šta ste mi vi, bre? Ne, ovo nema veze. Ma šta ste mi vi? Ovo nema veze sa nama. Ko vas sada imate emocije, bre? Ovo nema veze sa nama. Pričajte tamo da nađete sve honorare bedne. Pa što da glumiš drugarstvo svim ovim ljudima? Ma kojim ja drugarstvo nudim? Kojima, bre, nudim ja pola kuće da razgovaram, ne zanimate me. Što nosiš? Ne zanimate me. Kafu, krevet. Ne zanimate me. Zato što si se usrala, zato što je došla iz Švicarske. Ajde, bre, Šlićaro, ajde, mrš, idi puši kurac tamo neko, možda će ti da dođe. Ja te prvo ne diram, ne ovako, imaš pravo da komentiraš, da se boriš za riječ, a ti meni upadaš u riječ, da ja ne mogu svoju temu da iskomentiram. Ja ti fino kažem, pošto je tako kravo, ja ti sebe stvar. Ide, kraći, ajde, svino. Ja sam veoma jednostavno. Svino, debela, idi u nubesu. Ja nemam honorara svakako, tam ti vijeka. Jako me je straho, ovo sam. Okej, boli te kurac, samo ti kažem, nisam vas stvarila. Boliš ti kurve. Volim, ali koje su ljudine. Volim prostitutke, ali ne volim kurvetinu duši kao što si. Voliš kurve, ne sam u duši. Da sam bolim u duši. Tebe ne bi jebali moj dede, moram da se ga pitam prvo, da bih teo. Ne volim, to su gutomkinje, krave usane. Lud, to će nas jebeš ti ovo, brate, da se vidio ovo, a? Rado, u trojko bi vi mene. Pošto te ne mogu ovdje jebati s tebi, a najradije je pijeku. Da bi je kanali u kruć i da bi je dobijerali. U trojku idemo nas troje. Najradije bi, da nismo pred kamerom te prebiju ko vola. Ja bi te educilo. Prva stvar. Druga stvar. Pošto ne mogu silom puro, ja ti jebim stvar, to mogu. Ne pripadam u to. To je još...